Danas je 2. april, kao što smo već rekli, danas je Svetski dan autizma koji se ne obeležava samo kod nas, već se obeležava širom celog sveta. Tema ovogodišnjeg dana autizma jeste zavoli, tako i treba da zavolimo sve osobe koje su iz spektra autizma. Treba da ih prihvatimo onakve kakve su, baš tako posebne i talentovane, i da postanu deo našeg društva, ne samo danas kada je Svetski dan autizma, već svakog dana. Udruženje MNRL već 3 godine za redom obeležava Svetski dan autizma. Svake godine imamo prezentaciju, ali i svakog dana je kod nas dan autizma. Ono što je najvažnije je da puštanjem balona pokazujemo koliko ih u stvari volimo i koliko nam oni znače.